Drugari su nastavili udruženim snagama da napadaju Anu Ćurčić, da je osmislila strategiju za pobedu u zadruzi. Najglasniji je bio Filip Car, koji ju je doveo do tačke pucanja i nije želeo da se zaustavi u emisiji Pretres nedelje. Zašto si došla? Zbog ljubavi prema Zvezdanu, upitao je Car. Ana, da li si sa nekim vežbala kako ćeš ovde postupati? Da li si se savjetovala o tome? Upitala je Ivana Šopić. Pa pričala sam sa drugaricom, one su mi govorile šta ne treba, šta treba. Ja njega kada sam ušla nisam ni želela da pogledam, ali kada sam ih videla krenula je Ana. Nije se postavila tako da je sva ta mržnja prošla. Nije se izdigla iz situacije onako kako bi trebalo, rekao je Car. Za meni si ista otkad si ušla, od prvog do posljednjeg dana, rekao je Ivan. Da kažem ovdje da si došla zbog Zvezdana, opet ćeš reći da nisam u pravu, da je zbog para, opet bi se naljutila. Sve što je protiv tebe odmah ide negativna konotacija, pričao je Car. Anu je neko sigurno upozorio da vodi računa o čemu priča, kazao je Ivan. Ona je rekla kada je ušla sve zbog čega je došla, a sada dolaziš u situaciju da se sve što si rekla sada poričeš. Naravno da će ljudi da komentarišu. Meni je nenormalno da ti umjesto nekog igraš reality napolju, rekla je Matora. Matora, ako možeš da me shvatiš, meni su poruke od žene koje su mi slale mnogo značile, govorila je Ana. U Aninim izlaganjima u posljednje toliko je zbunjena, a ne znam zbog čega. Kao da želi da ostavi drugi utisak pred kraj. Zvezdan je samo insistirao na jednom odgovoru. Što si ušla? Poenta je da mi deluje skroz drugačije sada pred kraj, govorila je Matora.